Ovo mi je prvi put u duhovnoj školi u Prizrenu. Iskreno nisam imao očekivanja. Očekivao sam da će ovo biti, planirao sam da će ovo biti jedno druženje, ali osetio sam i tu notu edukativnog karaktera pre svega na početku. Kasnije, ono što mi je jako drago jeste ta pozitivna energija među samim učesnicima. Možda smo mi tu i najvažniji zapravo, jer smo i mi zapravo i stubovi cele ove priče, prožeti istim ciljem, verom. Tako da smatram jako korisnim ovu prizrensku letnju školu, ne samo zato što ćemo se vratiti sebi, iz mnogo razloga. Pre svega jer će ljudi shvatiti da ovde nije toliko strašno, da nam ne preti nikakva pretnja, da slobodno mogu da dođu i da smo ovde dočekani oberučke. Dalje, nosi, u početku to nisam osetio, nekako sam došao ovde da se družim, ali nosi, vremenom sam shvatio da to nosi jednu određenu dozu odgovornosti, jer ipak je neko ovo ostavio nama, mi smo bili uspavani i iskreno ne želim da se nadam, ali sam uveren da će se Srbi češće vraćati i da smo na dobrom putu.